sada dolazimo do verovatno najvažnijeg dela večerašnje emisije. Ovo je humoristički šou koji postoji nekih 213 epizoda i njegova svrha je da vas nasmeje i zabavi kad god se za to ukaže prilika, to jest petkom uveče, što se ja i ljudi koji rade sa mnom trudimo da uradimo na najbolji mogući način. I, hajde da kažem, u proteklih 7 dana smo možda po prvi put u karijeri imali dokaz da to nismo uradili kako treba. To jest da ja to nisam uradio kako treba. Ja ću sada malo biti ozbiljan, na što sigurno niste navikli ni vi u studiju, ni vi koji gledate kod kuće, ali vas molim da imate razumevanje, pošto je to užasno važno za mene i za ceo region i za sve ono što se dešavalo proteklih dana. Verovatno ste upoznati sa, ne mogu da zovem to aferom, sa problemom koji se raširio po regionu od ponedeljka do danas, na temu onoga što sam ja rekao u emisiji prošlog petka, što se ticalo porađanja mladih devojaka u Bosni pre svoje 15. godine. I stvari su dobile neku konotaciju, neki smisao koji meni nije bio ni na kraj pameti. Prvo bih ovo svoje izlaganje hteo da počnem jednim ozbiljnim izvinjenjem, iskrenim izvinjenjem svim građanima Bosne i Hercegovine, ne samo ženama, svih nacionalnosti i svih veroispovesti. U ratu u Bosni stradali su svi, i Hrvati, i Srbi, i muslimani, i katolici, i pravoslavci. I ja ne pravim nikakve razlike između tih ljudi. Ako je bilo šta što sam ja rekao u ovoj emisiji, izazvalo bilo kakvo uznemirenje, bilo koga od vas ko je građanin Bosne i Hercegovine, ja vam se zaista najiskrenije izvinjavam zbog toga. To mi svakako nije bilo namera. U svemu ome, osim ovog mog izvinjenja, na koje niko ne mora da me tera, bez obzira šta vi o tome mislili, i niko ni ne može da me natera, ono je potpuno iskreno i potpuno iz srca. Dobio sam gomile poruke od vas iz Bosne, koje su se uglavnom odnosile na to kako treba mene da zakoljete, a ženske članove moje porodice da silujete, kako bih ja mogao da shvatim kakva je to vrsta boli. Ovo nikada nisam planirao da delim sa vama, ali ne morate da silujete nikoga iz moje porodice. Ja u svojoj porodici imam vrlo direktno iskustvo sa silovanjem i vrlo dobro znam kako to izgleda i kakve rane ostavlja i na ženama koje su kroz to prošle i na njihovim porodicama. Tako da taj deo možete da preskočite, nema potrebe, znam vrlo dobro. Kao neko ko to vrlo dobro zna, sigurno da nikada ni pijan, ni lud, ni besan, ni nenormalan, ni bolestan, ne bih mogao da kažem ništa što bi na tu temu povredilo bilo koju ženu, bilo kog naroda, bilo koje zemlje, ne na Balkanu, nego u celom svetu. Ipak, moj glavni utisak je da su vaše reakcije uglavnom bile izazvane načinom na koji su bosanski portali i bosanski mediji komentarisali ono što sam ja rekao, to jest njihovom interpretacijom moje rečenice. Pošto sam ja neko ko se bavi komedijom i to očigledno nisam uradio dobro prošlog petka, mislim da je red da doživim ono što je najveća kazna za svakog komičara, to je da mora da objasni svoju foru. Tako da će sada izaći ono što sam ja rekao u prošloj emisiji i ja ću vam objasniti zašto sam šta rekao i zašto je to izgledalo ovako kako izgledalo. Kao i svaka šala koju radimo u ovoj emisiji, ovo ima dva dela. Jedna je uvod i jedna je ono što zovemo punchline. Punchline je ovo, posle kažu da plavi šlemovi tamo ništa nisu radili. Što se tiče punchline-a, mogu slobodno da vam kažem da je ovo sigurno jedan od najgorih punchline-ova izrečenih u ovoj emisiji. Ne zbog toga što je izazvao ovakvu buru, nego zato što je stvarno loše urađen i to je isključivo moja krivica. Nije krivica mojih scenarista. Moja krivica i mog neznanja u kom periodu u Bosni su bili plavi šlemovi, kad je bio onaj S4, kad je bilo ovo, kad je bilo ono. I moja početna ideja kada sam ovo radio bila je da malo njih iskritikujem što ništa nisu uradili u Bosni. U celu ovu priču ušao sam, molim ih režiju da mi vrati ovo. Ovaj početak u kome se jasno kaže od 1995. godine. Siguran sam da svi znate da je rat u Bosni prestao 1995. godine i da ovo čemu sam ja pričao se odnosi na period posle rata u Bosni. Zašto su vaši mediji to preneli onako kako su preneli, ne znam. Ne mogu čak ni da pretpostavim. Neću time čak ni da se bavim, zato što reči koje su oni upotrebili da opišu ono što sam ja rekao su reči koje nikada nisam izgovorio u ovom studiju i nikada ih neću izgovoriti dokle god budem radio na televiziji. Dakle, od 1995. godine porastao je broj Bosanki koje rađaju decu pre 15. godine. Režija, hvala vam. Bosanki,
odnosi se na sve žene koje žive u Bosni i Hercegovini. Iako sam siguran da bosanski mediji to znaju, to podrazumeva žene svih vera i svih nacionalnosti koje žive u Bosni, a ove su mlađe od 15 godina. Molim vas sledeću sliku. Izvor za ovo što sam rekao je zvanična statistika Zavoda za statistiku Bosne i Hercegovine, u kome Bosna ima 148 devojčica od 95. godine do danas, koje su se porodile pre svoje 15. godine. Naravno da ćete vi sada reći šta to tebe briga i šta te se to tiče i naravno da posle ovih nekoliko dana ja isto to mislim šta me briga i šta me se tiče. Jer je očigledno to način kako treba da se radi na televizijama u regionu. Ono zbog čega sam to uradio je zato što je to ozbiljan sociološko-kulturološki problem koji postoji eto, tu pored nas u vašoj zemlji i koji prosto vrlo zabrinjavajući. Mi ovde to radimo, ponekad uzemo neku zabrinjavajuću činjenicu, stavimo je u šalu da bismo skrenuli pažnju na to. Ja inače to jako dobro radim, u ovom slučaju to uopšte nisam dobro uradio. Što se tiče bosanskih medija, svih vas koji ste mi slali poruke jeli, o kojima sam već pričao, možda sam došao danas sa nekom idejom da vam tu nešto vratim i da vam nešto kažem, ali razmišljajući danima o svemu ovome i prolazeći kroz sve kroz šta sam prošao, shvatio sam da nema razloga da se raspravljam sa vama i nema razloga da vam na to odgovorim nekom uvredom, jer ja nisam čovek koji to radi. Mogu samo da vam kažem jednu stvar. Ja nisam četnik, ja sam Ivan Ivanović, Srbin iz Beograda. Rat je gotov pre 20 godina. U Srbiji nema četnika. U Srbiji nemate neprijatelje, u Beogradu nemate neprijatelje. Ja vas ne gledam kao Balije, niti Hrvate, gledam kao Ustaše. Ovo emisiju rade dobri ljudi i ovo emisiju gledaju dobri ljudi. Napisali ste da ja ovo radim zbog popularnosti u Bosni, imam vest za vas. Uopšte mi ne treba još popularnosti. Muka mi je i od ove koju imam. Vi koji mene nazivate četnikom, koji Srbe smatrate četnicima, koji muslimane smatrate balijama i koji Hrvate smatrate ustašama, nemojte molim vas da gledate ovu emisiju. Niste mi potrebni kao publika, niste mi potrebni uopšte kao ljudi s kojima ću komunicirati. Ako je išta što sam rekao u ovoj emisiji izazvalo bilo kakvo uznemirenje, bilo ko građani na Bosni i Hercegovine, posebno žena koje su pretrpile strahote u ratu, ja vam se još jedan put ponizno izvinjavam. Hvala vam.